Moraš skroz da budeš ozbiljan. Beži ti u kurac. Do ja. Mi smo njegovi drugovi, treba nam. Čekaj, Duže vreme. već duže vreme, dobro. Mi smo njegovi drugovi, treba nam. Mi smo se čuli par nedelja. A nemoj, čekaj. Moraš da se pomeriš iz scene, sine. Dođi, rekao. Ajmo. Rekao. Ajde. Mi smo njegovi drugovi, treba nam. Šta ti? Brate. Mi smo njegovi drugovi. Ovo je naš tonac, pogledajte koji štek. To, matori. A rekao si to. Da. Sad se nešto čudno dešava sa njim. Šta je bilo? Ne mogu, nasmijao me ovaj. Ne valja. A? Akcija. Akcija. Ne. Ajde, čekaj. Akcija. Ne vidim razlog zašto bi se... Mislim da je do trovanja. Mislim da je do trovanja. Mislim da je vreme da krenete kući. Stani se smeješ. Napolje! Kući. Ali brate, što? Napolje! Akcija. Šta ti je što plati? Izvini, brate, stani, molim te. Akcija. Ali ne mogu. Mislim da je vreme da krenete kući. Ali brate, što? Napolje! Napolje! Mama! Mama! Mislim da je vreme da krenete kući. Mislim da je vreme da krenete kući. Ali brate, što? Ne. Ne zovi, ne piši i ne dolazi. Ne možeš da imaš više, bre! Mislim da je vreme da krenete Ali kući. brate, što je stvar? Ali brate, što je stvar? Ali brate, što je stvar? Ne znate da je umro pre 3 godine. Kako umro, gde? Kako umro, gde? Umro, gde? Umro, gde? Umro, gde? Ajde, igri. Do jaja, vero. Kako mi stanje da nije dobro? Mnogo, nećemo mnogo. Zakasnila. Ne voljam. Neko je porokviskamisko i dolorimicum kod dološki tamen koncentratu. Ajde više. Neko je porokviskamisko i dolorimicum kod dološki dolorimicum kod dološki tamen koncentratu radipci velike. Kod dološki tamen koncentratu. A vas se čulo dolorimicum kod dološki tamen. Nemoj to da radiš. Tamen koncentratu radipci velike. Nemoj to da Neko je jedeš. porokviski velike. Nemoj to da Neko je jedeš. porokviski velike. Nemoj to da jedeš. Viktore, materi. Nemoj to da jedeš, kje. Znači, kao da nisu. Je u isto vreme, brate. Ma ono, brate, totalno... Malo, brate, totalno lik. Ajde, brate, ne pričaj gluposti. Lik sedi... Ajmo! Lik Play Guy bi uči. Našli smo bili ovu knjigu, ovih dana smo bili... Ne!
Da. Nego šta ćemo popijem? Ksor. Ovo je bilo još i bolje. Je trebalo, zašto sami, brate, ne prepišite, rekao gledamo samo Goku, aj bežim. Sami, brate, ne prepusti, rekao samo Goku, aj bežim. Ne mogu, brate, sam ozbiljno. Moj ne. Počnite slobodno. Šta se desilo pre 3 meseca? Prije 3 meseca smo bili kod našeg druga Miloša. I onda smo blejali tamo. Bilo nam je dosadno. Je bilo unutra. Samo su se na pločicama vidjeli krv i otisci šaka. Čulo se nešto na spratu i otišli smo gore i zatekli ga kako se na krevetu ljulja sa radijom u rukama. To se vidi. Brate. Ali brate njemu glava izgleda kao da je Sveti Petar. Brate. Ali brate njemu glava izgleda kao da je Sveti Petar. Se ljulja na krevetu. Dragović. Šta da radimo, hteli smo da prezivamo krvovu Mariju. Jer smo čuli da možete da nam pomognete. Pre 3 meseca našem drugu se desilo nešto. Bili smo kod drugara. Sabusan. Čuli smo da može... Ajmo opet. Aj. 3 i... Ja, aj. 3 i... Ja, aj. 3 i... Ja. Počnite slobodno. Ja ovo moram čujem. Bori da ti. Nećeš dugo. Auto!